Oh, hello guys! Zdravo, dragi ljudi, i dobrodošli u današnji video. U današnjem videu odlučila sam da uradim jedno onako baš interesantno kao this or that. Radit ću this or that, odnosno ovo ili ovo, odnosno ovo ili ono, ne znam kako mi to prevodimo, uglavnom hashtag this or that. Radit ću posebno za beauty, posebno za izdanje kao beauty za proizvode za lice, ali radit ću posebno izdanje beauty za šminku u današnjem videu. Radit ću posebno i za fashion i za tako neke stvari što se tiče treninga i lifestyle-a. Ovdje sam negde zapisala pitanja, tako da ću već unapred imati evo ga. Prvi this or that će biti sjaj ili ruž, odnosno karmin. Ja ću uvek izabrati ruž ili karmin iz prostog razloga zato što nisam baš osoba koja toliko često vezuje kosu i koja toliko često pazi da joj šiške ne upadnu u usta i onda mi se onako sjaj mi se sve lepi, a kada mi se i onda mi se za sjaj mi se jako lepi kosa, a kada stavim karmin onda može da pređe i neće ništa biti. Dobro, našla sam ga. Evo ako. Karmin koji ja koristim trenutno jeste Color Rich Matte karmin iz L'Oreala. Ovo je u nijansi 634. Znači izgleda ovako. I uglavnom, jako mi se sviđa zato što sam ranije koristila dosta crvenkastije karmine i sad kad sam našla ove koji je brown, ali nije onako, undertone je taj kao malo toplije brown, ali ne da vuče na crveno i stvarno jako lepo izgledaju usne, pogotovo kada se, na primjer, kada nećete da stavite sada šminku i nećete da se vidi da ste bilo šta radili i onda samo malo ovoga natapkate na usne i stvarno deluje prirodno, a ne deluje uopšte kao da je stavljen karmin, tako da je ovo moj trenutni favorit što se tiče karmina. A što se tiče sjajeva, imam ovde par sjajeva, iako bi sad ljudi kao, već kad si rekla karmina, onda bilo bi logično da imaš više karmina, ali uglavnom ja volim da kupujem sjajeve, samo što ih ne koristim toliko često, ali da, mislim skroz ok, oni 4 karmine i mislim 4 sjaja i 1 karmin. Prvi sjaj jeste ovaj Shameless, ovo se dobijalo uz neki kao paketić, ovo je od Huda Beauty, uglavnom izgleda ovako kao da ga nećete moći uopšte koristiti, pošto pogledajte kako izgleda. Međutim, kada se stavi na usne, deluje jako, jako dobro. Ovo je lip strobe, tako da ima više šimera, ali stvarno kada se stavi na usne, uopšte se to toliko ne primeti. Deluje jako čudno, ovako je kao hvala lepo, preskočit ću, ali kada se stavi na usne, stvarno izgleda jako dobro. Sledeći je ovaj NYX Butter Gloss. Ovo je u nijansi BLG 16, odnosno praline. I ovo je bio jedno vreme moj omiljen, znači koristila sam ga stalno, zato što je kao u principu labelo, samo što ima boju i sjajno je. I jako lepo miriše ovo. Sledeći jeste Victoria's Secret, neki ovo, ne znam koja je nijansa, uglavnom jako je lepo za pojesti, isto kao i jako lepo izgleda na usnama, a poslednje što sam vam htela pokazati nije sjaj, nego je više kao lip oil, odnosno kao u principu ulje za usne, u principu ista stvar kao i labelo, ovo je iz Avona. I ovo je u nijansi Blossom i stvarno jako lepo izgleda kada se stavi zajedno sa olok. Deluje kao sjaj i još dodatno uz to još više hidrira usne, tako da su ovo neki moji omiljeni sjajevi koje bi vama preporučala. Sledeće, bronzer ili rumenilo. Ovo uopšte ne moram ni da razmišljam, definitivno bronzer. Moj trenutni omiljeni bronzer koji koristim jeste ovaj Dark Chocolate, uglavnom ovaj iz Too Faced-a.
Meni se najviše dopada njegov miris i to što je tako mata, ali što ne vuče na narandžasto mat, nego što vuče na brown, zato što većina tih kao tamnijih bronzera nekada znaju da vuku na, to jest ne nekada, nego jako je retko naći koji će da vuče baš na brown, a većina njih vuče na to neko narandžasto i onda ne ispadne lepo kada se konturiše lice. Uz to, još jedan drogerijski koji sam probala jeste ovaj Rimmelov. Ova paletica je krajnje u kritičnom stanju, ali uglavnom ova sredina, to je bronzer i ovo je 003 Golden Bronze, ta je paletica u pitanju, ova je neka Kate Moss paletica i uglavnom to su dva bronzera koje sam ja probala, koje su mi stvarno dobre i ne vuku uopšte na narandžasto. A što se tiče rumenila, ja generalno nisam osoba koja toliko stavlja rumenilo, ja više stavim onako karmin i onda ga, to je stavim ovaj karmin i onda ga onako razmažem kao rumenilo. Međutim, rumenilo koje sam probala i koje mi se dosta sviđa jeste ovo rumenilo iz Sephore. Sad, ja pokušam ovde da vidim nešto N43, ja stvarno ovde ne mogu da nađem gde piše koja je ovo nijansa, ali ću sigurno staviti dole u opisu koja je nijansa u pitanju. Uglavnom, ovako izgleda. Tamnija je, što se meni mnogo dopada, jer kao ako stavim malo tamnije, volim ipak da mi bude malo tamnije rumenilo, tako da ovo je rumenilo koje koristim, ukoliko koristim rumenilo, međutim, generalno izbegavam da ga stavljam u vidu baš kao rumenilo, nego da koristim karmin zajedno i za usta i za rumenilo. Sljedeće pitanje, jaka šminka ili dnevna šminka? Pa u principu, meni se nešto ni ne razlikuje toliko dnevna i noćna šminka, ja sam uvek isto našminkana, eventualno za noć, možda i za dan neka stavim, onda da kažem kao aj crveni karmin da stavim ga i preko dana, tako da ne razlikuje mi se nešto mnogo dnevna i večernja šminka, ali ako govorim kao jača šminka u vidu boja, onako da su neke jarke boje, pre bi izabrala neke neutralne boje, da, izabrala bi dnevnu šminku. Evo, sledeće pitanje, neutralni ili u boji? Neutralno definitivno, za tu već sam spominjala u favoritima da mi je za to omiljena ova Sephorina Caffeine Please paletica, mnogo je dobra, ima razne jako neutralne boje i dosta dobar taj kontrast boje, tako da možete da napravite različite lukove. Međutim, paletica koja ima dosta onako kao malo čudnije boje, koja mi se dopada, jeste ovaj Cinnamon Bear, on je iz Too Faced-a i uglavnom, sad ću vam pokazati samo kako izgledaju. Ovo su sve neke bordo boje i ima ovde i rumenilo, doduše ovo mi je rumenilo presvetlo pa ga ne koristim, ali mnogo mi se dopadaju ove nijanse, jedino što ja kada to stavim, ne znam, nisam još naučila kako da se našminkam, da izgleda fino, a ne da izgleda kao da imam konjuktivitis, ali čim naučim ću da vam snimim neki look, da se pohvalim kako sam dobro smislila da može nositi u javnosti. Zatim, da, i još jedna paletica koja mi se isto mnogo dopada jeste ova Fenty Beauty. Ispadne sada ovde kao da su ovo, doduše ovu stvarno ne koristim, ali ispadne ove dve, može se napraviti dosta lukova. Ovo izgleda kao da nije toliko tamno, međutim, može da se lepo, da se nadogradi boja i da se ovde samo stavi, neka eto boja kao final touch, tako da mi se mnogo dopada i ova paletica. Zatim, sprej za fiksiranje ili puder za setovanje. Ja generalno ne koristim sprejeve za fiksiranje, mada nekada koristim puder za setovanje, tako da bi izabrala puder za setovanje. Dva pudera koje bih vam preporučala, koja se meni mnogo dopadaju. Jedan je drogerijski, a drugi je na malo to skupljoj strani. Ti puderi jesu Fenty Beauty puder i ovaj Revolution Baking
puder. Uglavnom, ovo je Pro Filter i u nijansi banana, a ovo je isto Revolution baking puder u nijansi banana. U principu, oduševljena sam ovim proizvodom, stvarno radi posao i značajno je jeftiniji nego ovaj. Doduše, ja sam uzela malo pakovanje da vidim da li će mi uopšte raditi posao, da ga ne kupujem ako ne valja, ali mnogo mi se dopada i ovaj proizvod, stvarno su dobri. Jedino što mi se možda malo više sviđa kod ovog proizvoda jeste što kad se zavrne ne ispada puno proizvoda, a ovaj proizvod kad se tako okreće, onda kada se otvori zna da bude svuda pudara, ali u principu mnogo su mi dobri i jedan i drugi i definitivno bi izabrala sprej, puder za fiksiranje nego sprej. Ne znam, nekako imam taj neki stav prema sprejevima, ali Bože moj, ukoliko imate neki dobar sprej za ove preporuka za fiksiranje, slobodno mi pišite dole u komentarima da isprobam i to. Možda promenim mišljenje, ko zna. Četkice ili sunđeri. Ja sam više osoba koja voli četkice, mada volim i beauty blender, ali ne znam. Više volim sa četkicama, nekako mi je to interesantnije da se tako foliram i kao ja to nešto blendam vamo tamo. Volim jako one, Real Techniques četkice, njihove su mi baš dobre i baš dugo traju i ne otpada im dlaka. Tako da, ukoliko bi trebala da biram između beauty blendera i između četkice, izabrala bih četkice. Drugstore ili high-end? Pa, u principu, postoje mnogo tih kao dupes, odnosno proizvoda koje se mogu kupiti drugstore, koji su jako kvalitetni i isti posao rade kao i ove malo skupi proizvodi, obzirom da sam student i da još uvek se ništa nije stvarilo što se tiče drugih nekih dalje poslovnih planova, izabrala bih, mislim, u principu, sve sad zavisi koje proizvode. Ukoliko su u principu proizvodi za lice, izabrala bi te high-end proizvode, ipak su stvarno kvalitetniji, ali što se tiče nekih, na primer, senkica, što se tiče maskara, što se tiče eyelinera, izabrala bih i ove drugstore proizvode, jer sam koristila stvarno kvalitetne drugstore proizvode, tako da, eto, prevladaće ta studentska racionalnost, reći ću drugstore proizvodi. Zatim, tečni puder ili korektor. Pa, u principu, ja pudere ne koristim toliko često, osim kad snimam videa, kad se slikam, kada, ne znam, u izlazak, to ne koristim ovako pudere, jer svakako koristim proizvode za samopotomljivanje, onda mi samo potreban korektor da malo to nešto, da to napravim da liče na nešto, tako da bi izabrala korektor. A i mislim, ako ćemo gledati, ima i tamnih korektora, tako da mogu da jednu i drugu stvar da radim. Što se tiče korektora, moj definitivno omiljen proizvod jeste L'Oreal Infallible korektor. Uglavnom, zašto mi se jako sviđa, jako dugo stoji, jako dobro prekriva, znači sve pokriva kao da ste zakrečali, ništa se ne vidi. Mora da bude malo teži, ali dobra stvar kod ovoga jeste što ne zapušava uopšte pore. Znači, stavljala sam ga milion puta i nikada mi nije zapušio pore, nikad nisam imala nikakve iritacije što se ovog korektora tiče. Ja sam ga uzela malo svetlijeg, ali dobro, ukoliko ga ne stavim puno, onda se neće toliko zabeljiti. Tako da, moja preporuka jeste L'Oreal Infallible korektor, stvarno je dobar. A druga dva kao malo tamnija korektora koje koristim za, na primjer, konturisanje jesu Touch Up, je 0,99 kakao iz Aure i Face Studio iz Maybellina. Ovo je ona tamnija, u stvari nije. Ovo je light, odnosno clear, u nijansi 0,1. Malo je ovaj korektor na nekoj naranđastijoj strani. Međutim, ukoliko se stavi
znate, sve je ipak i do količine koja se stavlja. Naravno, ako se stavi puno, da će se to jako vidjeti, ukoliko stavljate umereno, da će izgledati fino, a da nećete ni dobijati ni fleke i u principu, meni se ovaj korektor mnogo sviđa, na primjer, da ne stavljam puder, nego samo da stavim korektor, da malo zakonturišem lice i da ne stavim ništa teško i da mi ništa ne zapušava pore. Ovaj proizvod, on dopada mi se s jedne strane, a sa druge strane, obzirom da je sa druge strane ovaj korektor svetliji, on je katastrofa. Meni se ne dopada to što sam, ja već potrošila ovu tamniju stranu i sad mi je ostala samo svetlija, sa kojom ne mogu apsolutno ništa da uradim. Tako da, ovaj proizvod, ta tamnija strana je super, jako se lako razmazuje i jako lepo izgleda. Međutim, ova svetlija strana niti prekriva, samo eto malo kao osvetli taj deo kože, ali, to je odnosno taj deo lica, ali ta tamnija strana mi se mnogo sviđa jer ovo je više naranđasto nego ovo i onda kako je više taj neki stvarno hladniji underton, lepše mi izgleda ovo, ali ukoliko bi ja to trebala da biram, izabrala bi korektore, međutim, gde mi je sada puder? Evo ga. Međutim, ja kombinujem, na primjer, ova dva pudera, ovo je YSL koji je tamniji i ovo je L'Oreal Infallible koji je svetliji. Ovo je nekako više na neku vodenkastiju teksturu ima, a ovaj ima ipak malo jači, mnogo je jači i zato što je mat i zato što sve živo prekriva, ovo je baš ta kao kolekcija koja jako dugo stoji, tako da u principu i mora da, i mora da bude takav. U nijansi je 220, a ovo je u nijansi jako tamnoj. Da, baš je taman, ali kad se kombinuju ova dva, pogotovo leti, ovo kada kombinujem, lepo mi jako izgledaju i pošto je ovaj malo teži, to jest ne malo, mnogo teži nego ovaj ga onako kao da ga malo razvodeni i onda se dobija onaj puder kao što je, na primjer, Bourjois, onaj Healthy Mix puder i ne znam, ako je neko koristio, sigurno će znati na koju teksturu pudera mislim. Uglavnom, ukoliko bi birala između korektora i pudera, izabrala bih korektor. Zatim, eyeliner ili maskara, pa eyeliner. Stavila bi eyeliner i bez maskara, samo malo uvijem trepavice, izgledala bi skroz ok. Ja sam već spominjala i u ranijim videima da je ovaj Essence of Liquid Ink, da je ovo moj omiljeni eyeliner. Jako volim ovu četkicu jer baš mogu lepo da ga izvučem i nekako sam navikla na ovako tu malu četkicu. U principu kod njega mi se jedino ne sviđa to što mislim, on dugo stoji i ono staje nekoliko para toliko muzike, ali zna da se jako da se razmaže, pogotovo ukoliko krema baš kada je stavljam, ukoliko nije baš jako lepo, jako dobro upila, onda zna da se malo privicama da se razmaže, ali u svakom slučaju malo je pakovanje, može se spakovati svuda da se popravi ukoliko je potrebno, tako da bi definitivno izabrala eyeliner, ali što se tiče maskare, probala sam ovu, Debora, ovo je Double Effect Volume maskara, uglavnom ima dve četkice, ovo je jedna, stavit ću sebi na nos, da vidite, ovo je jedna četkica, a ovo je drugu nikada nisam ni koristila i sad mi se dosta osušila maskara pošto je pri kraju korišćenja, ali mi se mnogo dopada ova maskara. Jedna maskara koju sam htela da vam preporučim, meni se mnogo sviđa. Princess Lash i stvarno je radila posao i bila je jako dobra, takođe iz Essence-a i ova Get Big Lashes. Meni se ova maskara jako sviđa i jako lepo mogu da izvučem trepavicu, da, ja samo jednu izvučem, ovo drugu tako ostavim. I
Sviđa mi se to što je vodootporna, super leti, međutim, znate kako su vodootporne stvari, jako teško ih je skinuti, tako da ova maskara zalepi se za trepavice i ne mrda i onda moram onako da ribam oče da bi je skinula, ali što se tiče, mislim, jel da, vodootporna je, to je i posao, radi posao, stvarno jako lepo radi posao, tako da, eto, moj odgovor na pitanje da li bi izabrala eyeliner ili maskaru, definitivno bi izabrala eyeliner, zato što, eto, ja više volim stavim eyeliner i navikla sam. Da li bi izabrala mat ili sjajan, odnosno ne kao blistav luk? Pa prvo bi uvek izabrala taj kao blistav luk, nekako mi deluje svežije. Izabrala bi te tako neke blaže varijante pudera ili BB kreme ili jednostavno samo kreme za lice, ali ne volim nešto da stavljam highlightere, ne znam zašto, nekako imam osjećaj kao da izgledam kao slanina u nekom momentu i onda mi se to nekako ne dopada, ali da biram između mat luka ili taj kao dewy, odnosno taj kao sjajnog blistavog luka, izabrala bi blistav luk. I to bi bilo sve za ovaj moj današnji video. Ja se nadam da ste uživali. Pokušala sam da je kao izaberem i proizvod, ali da vam dam neke predloge za kvalitetnu kozmetiku, odnosno za proizvode koji rade posao. Tako da, eto, ja se nadam da vam je ovo bilo interesantno. Ukoliko jeste, lajkujte ovaj video, subscribeujte na moj kanal za još ovakvih videa i da ne odugovlačim više. Vidimo se u sljedećem videu. Zdravo!